Pozdrav svima, evo nas ponovo posle jedne malenje pauze opet. Evo me danas sa nekim novim pričama, novim starim pričama u stvari. Više bi se to moglo nazvati update-ima onoga što smo već toliko puta pričali. Ova nedelja opet prosto isto sustizao događaj za događajem i jednostavno prepuna bila nekih događanja koje su vrlo interesantna. I negde utisak nedelje za mene jeste da imam osjećaj blagi da cela ova priča oko ove nesrećne boleštine ili kako već god to nazvali i oko te takozvane imunizacije polako gubi na svom tempu i čini mi se nekako da je to početak kraja cele te priče. Posustaje se dosta, dosta su ti njihovi jurišnici nekako spustili svoju retoriku na neki niži nivo. Imamo primere koji je, evo, pre dva dana je naša premijerka izjavila kako neće biti više uvoza novih količina tih sredstava, da ono što imamo na zalihama to je to, da će ko bude hteo da dobije tu treću dozu dobiti, da će ostatak jednostavno podeliti okolnim zemljama, pre svega je pomenula Makedoniju, Severnu Makedoniju, kako se to sad zove, jeli. Ono što je još bitno u celoj toj priči, to je da je juče, čini mi se, onaj patak Tiodorović izjavio da kako stvari stoje, neće biti obavezne vakcinacije dece, nego će to biti jednostavno na nivou preporuke. Naravno da će biti tako, zato što sam prateći društvene mreže video da ima mnogo ozbiljnih reakcija, da vidim da su mnogi roditelji jako ljuti i da su zaista na sve spremni. Nije to mali broj tih roditelja koji su uputili otvorene pretnje tim koji bi pokušali tako nešto da urade. Tako da bojim se da i od te priče neće biti ništa, iako je to već smatrano do pre, eto samo recimo nedelju dana, kao gotova stvar da će deca preko 12 godina morati obavezno se vakcinišu ili u suprotnom neće moći da se školuju. A kako je kod nas, jeli, već osnovna škola obavezna, znači da su to već đaci 6., 7., 8. razreda, znači da ti đaci bi onda bili u jednom pravnom raskoraku, jer ne bi mogli da idu u školu, a morali bi da idu u školu zato što zakon tako nalaže, i onda su shvatili da će šteta biti manja ako, ako ne sprovedu tu obaveznu imunizaciju. Ono što mogu da primetim jeste da se nastavljaju vrlo žestoki protesti širom Evrope, pa čak i van Evrope. Gledao sam danas snimke iz Belgije, takođe vrlo nasilno, takođe jedan policajac koji je ostao da leži posle udarca snažnog na zemlji. U Nemačkoj isto je bilo svega i svačega, kažu da je 600 uhapšenih ljudi. Polako se narod podiže i polako narod vrši jedan užasan pritisak na njih da tu priču polako obuzdavaju i da to polako negde vraćaju u normalne tokove. Neće to baš tako brzo i tako lako ići, ali ja već smatram da smo mi ovu bitku dobili, ali nismo dobili rat. Znači, da bi dobili rat ne smemo se opuštati, moramo razmišljati već korak unapred, moramo predvideti šta oni sad dalje mogu da urade i kako, koja je sledeća njih, koji bi bio sledeći njihov potez da nas ponovo nastave uterivati u taj njihov tor. Kod nas je, sami znate, oni pominju nekih 50% vakcinisanih, što apsolutno nije tačno. Ja odgovorno tvrdim da je ta cifra negde oko trećine građana Srbije, a da je ostalih onih recimo 17%, ajde da grubo kažemo,
da su to u stvari oni ljudi koji su dolazili iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, ajde, Crne Gore, Makedonije, okolnih zemalja uopšte, koji su se kod nas vakcinisali i upisani da su tu primili vakcinu, što je pripojeno nekom broju zajedno sa ovim našim građanima i to je nekako su mislili da će to da prođe, međutim očigledno da su pritisci nastavljeni, da su oni vršili pritisak na njih da to mora da se nastavi, da to mora da bude veći broj i tako dalje. Pa se javlja onaj drugi jurišnik iz Niša, onaj anestezijolog koji je rekao da nema ništa, nema stajanja dok se ne postigne 95%, jer ćemo jedino sa tim procentom imati taj kolektivni imunitet. Cela ta priča naravno pada u vodu već svuda u svetu. Ako neko je došao do tog kolektivnog imuniteta, to je recimo jedan Izrael koji je skoro sve svoje građane vakcinisao, odnosno jedan veliki, ogroman procenat ljudi je vakcinisan, ali došla je do mene neka tabela koja se odnosi na period od 18. do 24. jula, gde kaže da je 84% hospitalizovanih vakcinisano, i to potpuno vakcinisano, ono, sa obe doze Pfizera, pošto su oni samo Pfizera i primali, a postoji i priča sa Islanda, gde tu znam i procena 95% je obuhvat te njihove vakcinacije, da je i na Islandu ponovo u toku novo zaključavanje, novo zatvaranje građana, tako da možda oni nisu ni reprezentativni uzorak, oni su ipak onako dosta izdvojeni, oni su negde tamo u tom severnom hladnom pojasu i ima ih samo nekih 350.000. S druge strane, opet bombarduju nas informacijama koje treba da nas zaplaše, tipa u Indoneziji ima 100.000 bolesnih, 100.000 zaraženih i tako dalje, ali vam zato niko ne kaže da Indonezija ima 270 miliona stanovnika i da je četvrta najmnogoljudnija zemlja sveta. Znači 100.000 za njih nije ništa. Apsolutno. Tako da, znate, sve te priče koje oni pričaju morate provariti i drugu stranu. Oni vam prikazuju samo jednu stranu medalje, u stvari je stvar mnogo složenija. Uvijek treba posmatrati to sa više strana. Ono što je jako bitno i dalje, apelujem na vas da budete složni u ovoj priči, i dalje apelujem da se povezujete, da se dogovarate, da razgovarate o tome šta će biti sutra. Postavite samo sebi jedno pitanje. Šta će biti sutra ako u gradu u kojem živim, bez obzira da li je to Beograd, Beograd je naravno najugroženiji u takvim situacijama, ako sutra u mom gradu nestane struje, nestane vode i nestane hrane. Znači, nema više hrane po radnjama, nema više vode i slavine. Jednostavno, sve se zaustavlja u tom trenutku. Onda počinje jedan pakao. Onda počinje borba za opstanak. Znate, onda će početi sukobi na ulicama, onda će početi provaljivanje radnje, onda se početi komšija komšiju da pljačka frižider, zamrzivač. Onda će biti zaista grozno. Znači, ne treba dozvoliti da do toga dođe, treba se obezbediti na sve moguće načine. Pre svega, gledajte da uvek u kući imate bar jedno 20-30 litara vode po članu domaćinstva. Gledajte da uvek imate neke hrane koja može duže da stoji. Znači, ne morate praviti neke nenormalne zalihe, ali 2-3 kile pirinča, 2-3 kile testenina, šećera, soli, soli 2 kile recimo je sasvim dovoljno, šećera vam i ne treba i onako previše, tu 5-6 kila možda, ajte, pošto on je onako dobar za utoliti glad kad baš ostanete bez bilo čega. Razmislite malo, pa ima tu dosta toga što može da stoji, recimo eto, možete pasulja, sočiva, graška konzerviranog, na primjer, i to. To je sve nešto što može dugo da stoji. I sve ono što je u konzervi, naravno. Znači, gledajte da napravite neke male zalihe, ali molim vas, ne preterujte. Nemojte da
kupujete kao ono što je bilo na početku jeli, ove cele priče u Americi kad su kupovali tone toaletnog papira. Mislim, ne razumijem, zaista ni dan danas ne razumijem zašto su ti ljudi kupovali tu količinu tog toalet papira. Da li možda iz straha, pa ovaj, čisto da ako puste malo da mogu da se brišu, jeli. Znači, budite realni, budite, uzmite onoliko koliko vam treba, kažem, da preživite možda, ajde, dve, tri nedelje, mesec dana najviše, jer do tada će se već nešto rešiti, do tada ćete, ako ništa drugo, pronaći neki rezervni položaj van grada i tamo ćete moći da funkcionišete, jer će tamo ipak biti lakše ovaj, do svega toga doći. Znači, razmišljajte i o toj crnoj varijanti, ali ja kažem, iako je sada već prilično izvesno da je ova bitka dobijena, ne znači da je dobijen rat. Znači, oni će sad ići na tu neku varijantu izazivanja lokalnih sukoba, izazivanja tih nekih, ovaj, da ne kažem, malih građanskih ratova i tako dalje. Znate, bukvalno komšija na komšiju, znate, to je ono najstrašnije, znate, kad ne možete onom ko vam je najbliži, ko je vrata do vrata sa vama, ne možete njemu da verujete, znači, jer ne znate do koje mere je on gladan, do koje mere njemu fali vode ili bilo čega. Znači, trudite se da budete pripravni i za tu opciju. A što se tiče ovoga, kažem, ostaje i dalje ta priča i dalje još jedan utisak koji je bio vrlo jak, ostaje vrlo jak utisak na mene ove nedelje, jeste to pismo tog francuskog pukovnika ovaj, koji je on uputio Macronu, predsedniku vlade francuske i ministru zdravlja. Njemu je napisao jedno pismo i ovaj, prilično ih onako ovaj, nazvao raznim imenima, lopovima, prevarantima, ubicama i ne znam šta je sve pominjao. Može se verovatno već naći, ovaj, verovatno već to pismo kruži po društvenim mrežama. I pritom im je poručio kako do svega toga ne bi došlo da oni na početku same ove krize nisu zatvorili ordinacije lekara opšte prakse i da su ti lekari funkcionisali da bi imali mnogo manje žrtava. Drugo, da su izbacili iz svih mogućih protokola lekove koji dokazano leče ovaj, ovu boljku, a to su recimo hidroksiklorokin koji kaže on već 70 godina se pretežno u Africi koristi protiv malarije i još nekih parazitskih bolesti. I naravno taj čuveni veterinarski ivermektin koji se koristi u pa, možda 15 zemalja gde je pokazao da daje neke rezultate. Ja sam danas došao do neke studije koja je počela dosta kasno, naime 21. juna, još je nedovoljno vremena da bi se tu neki rezultati ovaj, videli, ali ono što se tiče rezultata, što su do sad oni prezentovali, govori da jeste u početnim fazama prilično delotvorno, znači da ona grupa koja je imala, dobijala placebo, ona je imala 8,5, znači oni koji su oboleli, koji su nastavili, da tako kažem, sa bolešću i 5%, ne, 8,5 u odnosu na 5 onih koji su bivali izlečeni u početku bolesti. Kod onih koji su već ušli u neku srednje tešku fazu bolesti, tu je otprilike situacija izjednačena, placebo grupa je 3, ova grupa je ovaj, koja je primala ivermektin 3,5 i kod onih teških slučajeva opet se primeti značajna razlika, jer je opet razlika negde 50% u korist ovih koji su dobijali ivermektin. Tako da, najverovatnije će ta studija, iako pretpostavljam da se i na taj tim vrši ogroman pritisak da se tu lažiraju ti rezultati, ovaj, ta studija će doći, ali mislim da će već biti kasno kad to stigne. U svakom slučaju, ovaj, taj pukovnik je jeli, optužio ovu trojicu da su izazvali ogroman broj smrti u Francuskoj, upravo time što su iz svih protokola povukli ta dva leka, koji su spasonosni zaista, i da bi sve drugačije bilo da
su te dve stvari funkcionisale. Znači, ne ta dva leka, odnosno ta dva leka s jedne strane i ova elementarna osnovna lekarska zaštita, zdravstvena zaštita na nivou lekara opšte prakse. Pismo završava vrlo pretećim tonom, iako je to uvijeno onako jednu oblandu da se ono kao lasine dosete, ali znate, prilično onako je meni preteći kad neko kaže pazite šta radite, pišemo, pratimo vas, znači vodite računa. I čak ih tu navic naziva i tiranima. E sad, pazite, nije to pukovnik sada neki usamljeni slučaj, usamljeni borac, neki lik koji juriša na vetrenjače i šta ja znam. Znate, iza tog pukovnika sigurno stoji neka sila. Ne bi se jedan pukovnik sam za sebe usudio da napadne najviše institucije jedne države, da nema podršku svojih kolega. Znate, to je verovatno jedan moćni deo francuske vojske koji može u datom trenutku da promeni situaciju na terenu. Ubeđen sam u to. Što znači da bojim se da ako bi oni sad odreagovali oštro na to pismo, pa recimo njega uhapsili, bojim se da bi to bilo jako loše za njih. Da je taj pukovnik uhapšen, mi bi to verovatno već znali, ali bi verovatno i oni jako dobro osetili po svojim leđima kako izgleda to. Tako da kažem, počele su i te neke agresivne priče da se dešavaju, počeli su ljudi i tim pretnjama da se služe, i to ozbiljni ljudi koji imaju profesija da nose oružje. Nisu to više nikakve igrarije, nisu to više pretnje na Facebooku i tako dalje. To su sad već ozbiljne igre, znate. Tako da mislim da će uskoro doći situacija, jedna po jedna zemlja će polako da otpada iz te priče, i mi ćemo uskoro imati tu neku čistu situaciju. I ja se sećam da sam pre možda 20-ak dana gledao neki snimak neke američke televizije gde je neki lik iz Svetske zdravstvene organizacije pričao, pričajući sa tim novinarom koji je rekao da znate, ova pandemija može da se završi u trenutku. Može doći u trenutku do prekida svega toga. Šta to znači? To znači da će oni jednostavno da okrenu prekidač na off i neisključeno, ono što ja kažem, isklji, i da će cela ta priča preko noći stati. Što je meni najrealnije. Znači, tako da sve ovo što se sad kod nas, znate, radi vrlo lukavo i postupno se povećavaju te cifre dnevne, i kažu kao danas imamo, ne znam, 560 i ne znam koliko obolelih i tako dalje, ali nekako im stagniraju te cifre ljudi koji su hospitalizovani. Znate, ako je to već počelo, uzelo maha, ako je to već taj četvrti talas gazi i tako dalje, Batajnica koja ima, ne znam, 950-960 ležaja, do sada ima 93 pacijenta. Znači, ako Batajnica koja je najveća bolnica tog tipa u zemlji Srbiji, nema još ni punih 10% kapaciteta popunjeno, onda znači da to i nije tako strašno, znate, u ovom trenutku. Ako imamo, kaže, umrlih 1, 2, 4, 3, 4 dnevno, to su opet cifre koje su u odnosu na masu ljudi u našoj zemlji, odnosno na tih nekih nepunih 7 miliona koliko nas trenutno ima, da su to zanemarljive cifre. Znate, mislim, zanemarljive cifre nisu onima koji su izgubili nekog svog, ali gledano statistički sada, to je stvarno smešna cifra. Znate, 10-12 na respiratoru, sad smo imali stotine na respiratorima. Znači da i kod nas to polako ta priča posustaje, pa i vidite, u zadnje vreme sve se ređe pojavljuju ti neki likovi koji su visili pred kamerama svakodnevno u raznim terminima, koji se samo smenjivali ispred kamera, naročito takozvanog javnog servisa, koji sad pojavljuju, ali boga mi manje, i boga mi vode računa šta pričaju, vrlo su odmereni.
A s druge strane, našli su tog nekog veterinara tamo iz Kraljeva, što ja kažem, marvenog doktora koji je, evo, do ovih olimpijskih igara, pošto sad je potpuno programska šema poremećena, našli su tog Šeklera, koji svako jutro ima svoju redovnu rubriku u jutarnjem programu. Znate, to je malo meni idiotski, znate, povukli ste te neke stručnjake velike, a onda kaže, pojavljuje se taj neki Šekler, pa onda kao ova novinarka njega nešto pita, kao, pa čekajte, jel to može tako? Pa kako da ne može, kaže, ja sam to probao na kokoškama. Je. Znači, čovek je stručan, zaista, nema priče i vi. Ali dobro, sve će to jednog dana biti juče. U ovom trenutku, kažem, najbitnije je da ostanemo hladne glave, da ne podležemo nikakvim pritiscima, da sam strah koji se javlja kod ljudi i koji će oni sigurno opet pokušati da generišu, da taj kortizol koji se stvara u ljudskom organizmu ima sigurno uticaja na toksine koje mi dobijamo na razne načine, što iz recimo ovih letećih monstruma, što iz ovog zemaljskog zaprašivanja, što kroz hranu, vodu, na ko zna koje načine, svate, pa testovi, gotovo sam uveren da PCR testovi imaju neku ulogu u celoj priči, jer nije slučajno, pazite, da PCR test možete da uradite samo i isključivo u državnoj klinici. Znači, nema ni jedne jedine privatne klinike u zemlji Srbiji koja radi PCR testove. Znate, oni će reći, pa znate, mi imamo uslove, mi imamo laboratoriju i tako dalje i to. Pa dobro, što ne otvorite tu laboratoriju i za privatnike. Imaćete manje gužve u COVID ambulantama, pa dajte ljudima mogućnost da se testiraju na više mesta, jeli? Smanjite malo te gužve i redove, tim gužvama se ljudi mogu zaraziti, jel? Tako već razmišljate na taj način. Ali ne, mislim, teraju oni to tako, a samim tim kažem što su oni to tako ograničili na te državne institucije, da se samo tu može uraditi PCR test, samim tim je mene taj PCR test već jako sumnjiv. S druge strane, i taj papir koji morate potpisati tamo kad odete na tu imunizaciju, je isto jedna vrlo čudna priča, znate. Vi prihvatate to na sobstvenu odgovornost, jeli? A vi tu u apotekama imate gomilu lekova koje imaju mnogo strašnija neželjena dejstva nego te vakcine. Jel, oni tvrde da su vakcine apsolutno bezbedne. Ne kažu, vakcine su opasne, pa vi sad zbog toga potpisujete to. Ne, vakcine su savršeno bezbedne i vi ste potpisali to da se da pristajete na sobstvenu odgovornost da primite to u sebe. Videli smo već čitav niz tih nekih manifestacija koje se događaju, a videli smo, Boga mi, i čitav niz smrti koje su se dogodile usled te koagulacije koje su se događale kod ljudi koji su vakcinisani. Sad, znate kako, u apotekama imate, eto recimo, taj hidroksihlorokin, oni kažu, ili hidroksihlorokvin, kako oni kažu, još koji za koji oni tvrže, no, to je strašan lek, to je grozan lek. Pa ste, taj lek se već i kod nas godinama koristi za lečenje tih reumatoidnih bolesti, pre svega reumatoidnog artritisa. Gomila ljudi primala taj lek. Zvate, ako je to zaista tako opasan lek, zašto vam u apoteci ne daju papir da potpišete, da primate to, da uzimate taj lek na sobstvenu odgovornost? Ne, nikada. Pa ste, imate u apoteci za teške bolesnike koji trpe bolove, pre svega onkološke pacijente u terminalnim fazama, u apoteci možete da nađete i morfijum, znači čist morfijum preparat koji se kupuje na recept. Naravno, taj recept se dobija pod posebnim uslovima od lekara opšte prakse i tako dalje. I taj oramorf može da ubije čoveka u neodgovarajućoj dozi. I opet vam niko ne potura papir da vi potpišete da to uzimate na sobstvenu odgovornost. Znači, tu su sad neki dvostruki standardi u igri. Znači, tako da, cela stvar meni upravo od početka smrdi na svim tim nivoima. Nijedan put nisam do sada otvorio ova pitanja, jer jednostavno
nisam hteo to da pokrećemo u pogrešno vreme. Mislim da je sad pravo vreme da razmislite svi o tome i da se zapitate, ne samo ovako, sami sebe pred ogledalom, nego da javno postavite ta pitanja nekim ljudima koji pokušavaju da vas ubede da govno miriše. Znate, ne miriše, definitivno. Ali vi morate da imate argumente ako već istupate sa nečim, vi morate da imate, kako da vam kažem, morate imati jednostavne argumente. Niko od vas ne traži, vi niste ni epidemiolozi, ni virusolozi, ni molekularni biolozi. Znači, vi ste građani koji treba da posmatrate celu stvar na nivou jednog prosečnog građanina. I da biste jednom prosečnom građaninu dokazali da cela stvar ne pije vodu, vi morate da njemu pristupite na način koji će njemu biti prihvatljiv, odnosno na koji će njemu biti shvatljiv. Prema tome, evo vam nekoliko pitanja koje ćete postaviti svakom od njih i reći, a zašto to nije tako? Znate, ovo su vrlo čudne stvari koje oni zahtevaju od nas, a s druge strane, ja bi se zapitao mnogo toga još, ali mislim da možda još treba malo sačekati da vidimo šta će se i kako odvijati stvari u narednih, recimo 10 do 15 dana, pa ćemo onda krenuti da otvaramo i neka nova pitanja i onda ćemo, ja mislim, definitivno udariti pečat na celu ovu priču i završiti to za, ja se nadam, za sva vremena. Tako da, budite hrabri, nemojte podlegati tim pritiscima, tim pričama koje treba da vas zastraše, koje treba da vas u stvari razbole, da budem direktan, evo, najdirektnije da kažem da vas razbole. Ja kažem, ubeđen sam da je taj strah i taj kortizol, da su to vrlo bitne stvari u razvoju i u toku te bolesti. Prema tome, ajmo se uzeti u pamet i ne dozvoliti više sebi da srljamo sa nekim neproverenim pričama. Zašto ja nisam pristalica tih nekih priča koje recimo servira po YouTube-u dr. Kanada Kostić, svaka njoj čast za njen posao, ona je žena endokrinolog, verujem da u tom svom poslu je dobra, ali jednostavno ona neke od tih stvari je negde čula, znate, neko je to ispričao, celu priču, a ona to pokušava da prepriča svojim rečima. Znate. I onda to ispada malo grbavo i onda ljudi gube poverenje. Znate, gube poverenje ne samo u nju, nego gube poverenje u svakoga ko krene da priča sličnu priču. Znate. Mi smo zbog toga došli u situaciju da kad vi počnete da pričate ovako nešto kao što ja sad pričam, da automatski vas proglašavaju ravnozemljašem i ne znam šta sve još tamo, koje epitete vam prilepe. Naravno da nije tako i svi mi to znamo, da mi imamo, svako od nas ima stav u ostalom po raznim pitanjima, ali uglavnom u načelu ljudi koji pričaju ove priče niti su antivakseri, i to je pogrešna postavka. Jednostavno, to su ljudi koji hoće da istina konačno ispliva iz svog ovog mulja koji nas okružuje. Budite hrabri, ne dajte se i čućemo se uskoro ponovo. Pozdravljam vas.